Zdravo! Priprema ovih slanih galeta je veoma jednostavna. Svi sastojci se zamese, odmah se prave kuglice i peku u zagrejanom aparatu za galete. Odlične su za rođendane, za društvo kad gledate film ili fudbalsku utakmicu. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. U ovu vanglu pomešat ću suve sastojke, sipam 60 g susama, 60 g lanenog semena, 3 ravne kašičice soli, dodaću malo brašna, 10 g praška za pecivo, jedna kesica, izmešat ću suve sastojke, a zatim ću dodati 250 ml ulja i 300 ml piva. Sve ću dobro izmešati, postepeno ću dodavati brašno. Evo, ovako ću i rukom malo izraditi i stavit ću sada na radnu površinu, izmesit ću. Postepeno dodajem brašno, od ukupne količine brašna potrošila sam možda 700-750 g otprilike. U svakom slučaju veoma jednostavno se napravi testo. Kada to izmesim, stavit ću ovo testo u vanglu da bih lakše ovako otkidala kuglice. Ja sam od ove količine dobila 55 ili 60 kuglica, mada ako pravite manje kuglice, bit će i više komada ovih galeta, pa tako vi odredite sami kako vam se sviđa. Evo, aparat mi se zagrejao i sada ću ovako poređati nekoliko kuglica. Zatvorit ću aparat i bit će potrebno nekoliko minuta da one ovako lepo porumene. Vidite kako su divne. Kada se ohlade, postanu baš kao krekeri, izuzetno lepi, hrskavi, baš divni. Isprobajte. Nastavit ću tako da radim dok sve ne ispečem. Zaista su fantastični kada imate neko društvo. Baš je divna zanimacija uz pivo, uz sokić, kafu. A i začas se stvarno naprave. Možete ih poneti i na izlet ili kad idete negde na put. Stvarno su fantastične. Dok god ih ima, dok se ne pojedu, divne su. Isprobajte ovaj recept, sigurna sam da će se dopasti svima. Evo, pogledajte. Teško im je odoleti, zaista. Ako vam se ovaj video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!